Ajmo Maro, šta želite da izjavite? Skalno pikne, Idi Gersone. Čukam Gersone. Kaži nešto Maro. E, Ajde, pričaj neke dođe, ajde. Ne pišeš kako mulim. Ja ne znam šta to znači. Mirhaus. Ovo ne znam šta znači reč mulim. Mure. A mi kažeš čukam. Rinzo, tepa je Rinzo. Kao ube. Ovo je milo šta batova je neki profesionalac. Idem osjećaj da će da me razbije. Samo snu. Nukza. Nukza. Gde je ta budala? Umreo li psao? Ne zove. Stvarno ne? Ajde bit će ja čove skini po čavru veće, lepotus. Stvarno ne veruje? Internet, YouTube. Gde je veze? A? Nemam pojma, bučenio se. Ona je su žene. Dum. Zato se ona je oženili se. Da se stavi dve. Da. Šta da snimaš? YouTube snimaš. Od sutra do nas. Kako duhovno. Daj ne stane da vidim sad kako sam ispao mental. Ove vato da su moje, ja. Hvala. Znam ja to